Ja mislim da ovo jezero nije duboko. Nisu to domaće, to divlje plovke. Dvije samo. Dvije, a? Kakve šarene, lepe. Jel kakve su male. E, take su one, ne rastu više. Vidi kakve male. Znaš, ne rastu one više. Znaš ti kako koriste oni da plivaju? Noge. A? Znaš šta kaže Mata? Pa neću da pomognem. Što da dam pare? Neću dam pare, ja. Pa ako hoće svi zadruge da pomognu, ja... Viš kakva šiba. I ako inostranstvo, inostranstvo. To neće Marko da idu, to će... I šta ako produkcija kaže da može tu? Oni će se raspitaju. Ja ću sigurno di napregati nešto. Ideš sama s njima? Daj s tebe, ti ideš isto. A šta ako ne vode mene? Ideš ti onda sama? Pa sama na pregled, na... Pa da, moram i ja da pođem, ja bi rekao nešto. I ja bi nešto rekao. Kad se vratim ja iz operacije, moram da budem tu, ali ja ne smijem ništa da pipim da radim. Idemo, Siso! Siso!